Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Z2 Lab. Prvi put ljudi snimam van svoje kuće, tako da imam svašta nešto vam ispričam, ali neću mnogo da dužim, znate šta vam je činiti, bacite like, subscribeujte se i ajmo mi odmah u epizodu. Kako je zapravo kringe kada sedim u igronici i snimam klip, ali boli me patka sve u 16, zato što smo u najjačoj igronici na svetu, znači u BGL-u, a to je Game Pub. Debel igra Zeka, kao što možete da vidite. Razlog zašto igramo Zeka, a ne igramo Zeda, zašto sam Zeda već odigrao ljudi i nažalost mi se epizoda nije snimila i bio sam prefilovan. I onda sam izintovo, izgubio sam game. Evo možete ga vidite na brzinu i moramo se odgovorimo šta ćemo radimo za tu epizodu. S obzirom da sam odigrao game, a nisam ga snimio, da li ga snimimo za kraj ili da probam možda da rekordam taj game pa da uradimo voiceover ili da nemam pojma, samo preskočimo za sada. Jebemo ga, vidno da sam izgubio, ali šta da se radi. Evo ga, prošli game pre toga u Jungle Z2 koji smo pobedili sa Zeri. To je bila prošla epizoda i naravno rune i mastery za ovaj game. S obzirom da igramo Zeka in the jungle, debeli spreman. Ajmo, let's bounce, startamo Raptor, ovo je zapravo prvi Christian jungler, iako nije u meti trenutno, ovo je prvi Christian jungler koji igramo. Zek bi trebalo da bude ono laganini win, s obzirom da imamo odličan gank, trebalo bi da gledam da igram što agresivnije oko top lane-a, top lane bi trebalo da bude free kill, trebalo bi eventualno da gledamo za mid, tako da ja radim 3 kampa i gledam da gankam top lane. U slučaju da zapravo Rek'Sai ode ahead, ovo bi trebalo bude zaista giga free game. Niko nema damage od ubije sada ovog Rek'Sai-a koji inače umeti. Hero je busted, broken as fuck. Tako da, lagani full clear. Lagana 3 kampa u top lane. A svašta se izdešavalo ljudi debeli. I ono, trudi se da streamuje tu i tamo. Ko brati streamuje, čeka nas finale IBL-a u petak, 5. aprila. Da li će debeli ponovo biti ono najbolji na Balkanu? Prvog Balkona. Prvog Balkana i to ni manje ni više sa svojom organizacijom. Saznaćete 5. jebote. E, možemo mi da ga gankamo sad? Ovo je možda i ispalo loš. Mogu da ga invadamo. Nisam očekivao da će ovaj dude me toliki priority. Ništa, ja invadam. Ovo bi trebalo da je startao bot side. Ali loš. First blood. Sedi kući majmune. Ništa lepše nego kad krenemo sa first bloodom, a? Znate sami ljudi, kao što vam je debeli već rekao, bližimo se 75.000 subova, tako da lupite sub ako niste i dalje. Ne znam šta čekate, ako gledate rola, niste subscribe-ali kod debelog, to je velika grota, naravno. What? What? Skinut ćemo smart cast. Bacite like, kao i svaka epizoda Jungle Z2 Lab, treba stignemo do 2 sumića lajkova. Tako da, obavezno lajkujte ako niste i dalje. Trebaju nam leveli na Zeku i da dobijemo i ovu epizodu Jungle Z2 Lab i da lagani koracima idemo ka Challengeru. Jer ja, koliko vidim ljudi, mi ulazimo u Challenger, samo da krene daily svaki dan. Prozivajte me svi u komentarima ako ne bude klip svaki dan sad u 12. Jer ću snimiti više epizoda danas. Naravno u komentarima pišite šta da radimo za Zeda, da li da ga skipamo, da li da snimamo naknadno. To moramo da vidimo šta ćemo i kako ćemo, ali bitno da idu bre gameovi bre. O, je ga dohvata i neko? Može neko, dobije je on. Dobije je uskoro. Dobro, ajde, koljete ih. Ne mogu oni na mene! Te bra, koja vožnju mi je bacio ovaj iz ovaj retard, brate. Provozao sam se u pičku materinu. Aj, kući, na spavanje! Mislim da tu mađu ideš dalje. Dobro, ovo nije ispalo tako loš. Nisam igrao Zeka 300.000 godina. Znam da se svi pitate zašto se nalazim u Game Pubu, šta je ovo, šta mi to radimo, šta mi to spremamo. Pravimo ljudi prvi streaming boot u Srbiji, izgledat će ludilo sa ovim mojim pretrkanim kompom. Uskoro, pa mislim, malo te nekad izađe ovaj klip, bi trebalo sve da bude i public, da vidite kako izgleda taj streaming boot. Tako da ono, svi dublim na Instagramu, zapratite, lupite follow, da vidite kako smo napravili, ali najjaču stvar bukvalno. Baš je sik ovo što smo napravili. Nije što je naše, ali stvarno je ludilo kako izgleda. Ej, mogu se ovo 10 puta bolje da odigram.
Ja, warte. Gerne. Not even close, baby! Not even close, baby! Kao i za svakog epizodu Jungle Z2A, ako odigrate vi heroja, obavezno tagujte brata na Instagramu, bacite jednog heroja sa sličnim buildom kao ja, da objasnite neke stvari, malo se kajem budete, da vidite šta ste naučili od debelog, i naravno tagujte brata na Instagramu, eto, double aim. Opa, ide akcija! Vrati ga! Flash i Yuri. A Jesse pošao, ba! BAM! Kako sam ga poklopio na to? Kako sam ga poklopio, brije? Možemo ga gledamo iza njega. O? Okej, okay, ne možeš, sam ja to mrtav. Ne time moj! A mogao si da tankaš kulu još? Mogao je da tanka još kulu bre! Ali dobro, ovo je jedan rutinski game pre svega. Rutinski način da se vratimo. I da zapravo zavozamo ove epizode. Ljudi, ja stvarno mislim da ja mogu da uđem u Challenger igrajući jednom svakog ovog heroja. Naravno, doći će i teži heroji, doći će heroji kao što su Yumi, Heimer i tako to. Gdje će biti mnogo teže nego na Zeku. Jer evo, čim igram junglera, brate, giga easy su gameovi. Grota kako sam izgubio sa Zedom, majke mi. Ne znam šta da radim sa time, to sam rekao da morate pišite u komentarima. Da li da skipam pa da ostavim možda za posljednju epizodu da mi Zek bude ili tako nešto. Ali giga su easy gameovi kad igram junglera. Sad kad izgubim i ovaj game, kad se budem obesio, bože. Uću assist. You have seen an enemy. Vrati majmuna. Čak, ja sam njima dao 3 zmaja u ovom gameu. Oh, lol. Katarina vošti. O, umra Katarina. Q je malo bilo... Yikes. Ej! Šta je bilo ovo? Što je moja animacija, brate, onoliko trebala? Ste videli koliko sam poletao? Aj, vrati! Vidi ga, vidi ga, Rek'Sai. Okej, hvala. Okej. Ja full HP. Lol. Tebra, koliko je nefer kad se nafidaš na tanku? Tebra, one shotovo sam ga kao tanka, ali bukvalno. Ne, ne, Zek za manje divizije, brate, prejak heroj. Znači, bez evancije, Zek za manje divizije je samo ono build different champion. Zašto, pogotovo ja nisam čak ni uzao toliko uglova koji imate na Zeku, imate ono, skačete sa milion strana mape. Pogotovo kad uzmete ono peti level i treći point u EU. Ali, brate, nerealno koji damage ja radim i koliko sam tanki. I koliko se healam. Bap. Bap. Gde ćeš? Dobro, ja sam umro. Da bi spasio njega. Zezanje. Zezanje, zezanje! Mrtvi Rek'Sai! I on je mrtav sad. Svi smo mrtvi, pa ovo je Baron za njih. Rek'Sai je samo malo bili different champion. Ovo je i dalje možda Baron za njih. Da, da, mi možda izgubimo game, oni imaju Infernal Soul ovde. Jednom da izintamo sad, ovo je GG by the way. Dobro, ja sam ja insta mrtav. Okej, okay, malo sam se raspao ovde.
Nisam uspio da skočim na novu. Evo, možda završavamo game. Da, nema to da ništa. Ja mrtav možda. Ovo je baron za njih, mi smo izgubili game, znate? Mislim, nismo, ali jesmo. Jeste. Ili nije. Ja idem. Au. Aaaa, imali su svi flashove. Da, nisu možda izgubili game. A to je, zato ja ne volim da igram tankove, jer se ja sprdam ljudi, a igram tanke i ne mogu da ih ubijam. I onda, brate, neka glupost kao što je ova, i brate, ja se sad znojim u ovom gameu, brate. Što nisam išao samo na barona? Što ja pokušam da završim game, jer sam retardiran, hoću da ubrzam, brate, sam ću da izgubim game. Au, GG. GG. Mi moramo napravimo hero play, inače GG. Dobro je jebot. Dobro, ajmo. Treba nam fight sad. Okej, Katarina ide. To je dva. Ja tankam za nju. Vraćam njega. One shot, one shot, one shot! Bravo, bre! Ima mali double aim, bre, to u rukama i dalje. Ima mali double aim to u rukama i dalje, bre. Uuu, pa nije baš šest bio sa GG, ali jes. Ne, bra, ne da nije bio S na kraju, brate. Nego ni blizu od S-a. Jebote. Znojenje. Svi u komentarima koji pomisli da će ne biti izgubi game. Debra, ja ne mogu da verujem da sam ja na kraju igrao ovakav game i da je ovo ovako se završilo. I da je sve bilo ovako u pičku, lepu materinu. Daću Katarini GG upgrade, realno zaslužila je za ovaj posljednji play gdje je one shot over kad sam ja uskočio, brate, naš Rangel zajedno sa mnom. Diamond 3 plus 29 LP-a, što je insane. Već smo na putu, brate, ka tom laganom masteru sa 7 game-a odigranih. Tako da, braću moja, hvala vam puno što ste gledali još jednu epizodu Jungle Z2A. Ako vam se svidio, obavezno lajkujte, subscribeujte se, postanete dio gamera, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Koji je sutra u 12, ako ne bude, pre ono, isprozivajte me svi, kreće konačno daily, petak, igramo finale IBL-a, obavezno da pratite, tako da to bi bilo to za ovaj klip, a mi se gledamo sljedećima do tada, ćao!